I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Stefan Gamera. Danas ćemo igrati Minecraft Sky PvP na Sarmi Craftu. Idemo. Ja sam pro killer. Ne znam da li uđem, neću, zato što posle neću moći da izađem. Evo, malo da se regenerišem u ovoj kući. Samo da nabijem pola health. Ne vidi se naču, malo ga naču. Dobro, idemo sad na ovog. Auuu! Koji haker! Ubili smo ga? Ne! Ajde, eto. Na 7 minuta. Šteka 2 minuta. Čekiš mati. Ne! Stavi malo pauzu. Evo nas. Ne. Ubili nas. Možemo mi to. Možemo da ubijemo barem koliko imamo kilova za sad. 20. A dobro, tek sam počeo. Nisam igrao i ovo. Ovo mi je skin. Danas sam ga uzeo, samo zbog snimanja. Ne, ubio sam jednog. Idemo. Vidi ovo hakera. Srušio sam ga i sad ću ga ubiti. To, ubili smo ga. Ne, ne tamo obnov, ne znam da li me vidi da koristim hak, ali dobro, mora se ponekad koristiti to, mislim ne, ja koristim, a ne stavno. Ne, ali bili smo jedan. Idemo sad na... Ne. Šta se desi? Dobro, i to bi bilo to za ovu epizodu. Ćao!